svima i dobrodošli u još jedan vlogmas. Da, kao što znate sami, druga jubilarna godina kako radim vlogmas i iskreno ne mogu da budem srećnija zato što ovo je nešto, ovo je projekat koji ja najviše volim i ne postoji projekat bukvalno koji sam radila do sada koji mi je draži od svog vlogmasa. Prošle godine sam izdržala, ove godine ću, nadam se, još uvijek ne znam da li ću ga raditi do 20 i mislim da je 24 dana ili 31 dan. To ću još uvijek vidjeti jer stvarno ne znam da li ću moći da izdržim sve te dane. Ako bude mogla biti 20, ako bude mogla biti 31, ako ne bude mogla biti 24, uglavnom vidjet ćemo. Kao što znate, kao i prošle godine, vlogmas kreće 1. decembra, ove godine će biti kao i prošle pomešano, znači opet ide favoriti, samo što ovaj put idu i oktobra i novembra i bit će pomešano, bit će svega, tako da sam stvarno vam spremila puno stvari i mnogo se radujem. Tako da, ništa da ne dužim, prelazimo na favorite kojih ima puno, tako da što bi rekla dvoje deki, spremite sebi neku kaficu, čajići neke grickalice ili neku salaticu. I krećemo na video od Negijelica i ovaj put imam apsolutno celu kolekciju kod sebe. U pitanju su tri NUX nove stvari i koje izgledaju ovako. Poslali su mi da probam i ja sam se oduševila. U pitanju je, ovo bi bila, kad bi ja znala ovo da pročitam, ovo je maska za lice, to znam, koja izgleda ovako. Ovo je krema i ovo je serum koji ide ispod kreme. Što se tiče seruma i kreme, toliko lepo naprave kožu, toliko je lepo hidriraju, imaju jako dobre sastojke. Ja sam oduševljena, toliko lepo koža izgleda, onako izblurovano, glatko, fenomenalno, tako da ove dve stvari koristim svako večer, serum sam potrošila sigurno do pola i više od pola, a kreme ima puno za moju ono čudo, tako da i kremu trošim i stvarno su mi fantastični i kad koristim ovo mnogo mi lepše izgleda, sama koža mnogo lepo izgleda, tako da ovo su mi definitivni favoriti, kao i maskica. Maskica je za hidrataciju, znači ništa vam ona specijalno ne čisti lice, ali jako lepo ishidrira kožu i meni se to mnogo dopalo, tako da što se tiče ovih stvari, moj veliki je favorit. I nešto sam pregovarala sa Nuxom da vam napravimo neki mali giveaway sa baš ovim stvarima, ali to ćemo polako. Tako da, to bi bilo što se tiče nege lica. Prelazimo na negu tela. U pitanju je video koji sam vam snimala davno. I u pitanju je video kad sam otvarala poklon dva kozmetike. Ako ne zaboravim da stavim kada bude meditovalo ovo, stavit ću vam link ispod. Uglavnom, u pitanju je Tropical Kiss Wow Cream Gel Lotion za telo koji izgleda ovako. Znači, kao što vidite, moja lepo potrošena, znači već sam ga negde do ovde potrošila. Ovo miriše na nešto slatkasto, nešto prelepo i u pitanju je kao, jedan deo je kao penast, kao body butter, a drugi deo je kao gel. Mnogo je zanimljivo, sad ću prvo da vam pokažem. Vidite, ovako izgleda, ide baš na njihovu ruku i onda se ovako namaže, ne znam da sam snala da mažem preko ovoga, ali prirodna kosmetika, tako da kapiram da sam smela. Uglavnom, mnogo lepo hidrira kožu, mnogo lepo miriše, prirodna je kosmetika, tako da imamo svake preporuke. U pitanju je Wow Kosmetika brand, tako da ako vas nešto zanima o njima, idite kod njih na stranicu na Instagramu. I da, ovo sam koristila ceo mesec i jako sam zadovoljna. Ah, nešto prelazimo nego na moj omiljeni deo, to bi bila šminka. Prvo krećemo od korektora. U pitanju je Kat Von D Lock It korektor u nijansi L7 Burn, koji izgleda ovako. Kupila sam ga kad sam bila u Rimu, iskreno jako je skup za korektor, kad pogledamo da je Kat Von D nije, pakovanje mu je savršeno. Dena mi je rekla za ovaj korektor, onda sam ja otišla i kupila ga i iskreno mogu da kažem da sam jako zadovoljna. Ovo je korektor koji ima jako, ja sam htjela prvo da kupim Tarte Shape Tape, nažalost Tarta nema u Italiji, tj. Nema ga u Sephora u Italiji, onda sam bila šta ću, ajde kupit ću ovaj, kupao mi se korektor, tj. Trebao mi je korektor. I kupila sam ovaj korektor, jako mi se dopada, na prvu loptu nikako mi se nije dopao, vidjela sam ja da on ima jako pokrivnu moć, ali sam ga ja natrapala kao što sam navikla za Catrice Camouflage i onda sam stavila previše korektora i ovo je korektor koga treba jako malo, ovo je korektor koji je jako gust, jako suv, ako ne radite s njim, morate malo da ga stavite jer
se drugačije uvuče u porece i onda nismo uradili ništa. Ali je, kada naučite da radite sa njim, izuzetno je dobar korektor, jako dobru pokrivnu moć ima. Ja s ovim stvarno, evo sad sam prekrila podočnjake i mislim da stvarno izgleda jako dobro, pošto ne spavam ovih dana, kao i nikad, bože. Tako da, ovo je veliki lek za ovaj korektor, jako, jako dobar, jako mi se dobro je. Sljedeća stvar je stvar koju sam ja kupila pre 156 godina. I nekako uvek sam imala neke druge pudere i nikad se nisam hvatala ovog. Samo pozorno, puder i u prahu i ja ne idemo zajedno. I onda sam se, ne znam da, radila sam neki bejk i trebalo mi je za konture i kao, ajde probam. I ja se vratim Catrice New Dilution Loose Powder, koji izgleda ovako. On je transparentan, znači, ovo piše iza. Transparentan je, bukvalno bel prah, izgleda ovako. Jako lep puder, ja nisam njega koristila toliko, to jest uopšte ga nisam koristila. I kad sam ga uzela sada ga koristim, toliko mi lepo napravi to područje ispod očiju, toliko mi cijelo lepo lice izgleda nakon njega. Jako nekako izblurovano, lepo, ne izgleda onako kejki, malo ga stavim na četku i samo ga razmažem po cijelom licu i stvarno sam se oduševila koliko lepo izgleda na koži, a ovo je stvarno puder koji nije skup. Što se tiče efekta, kako se to kaže, od blica, ja stvarno ne znam jer ja se nisam nikad slikala s blicem s njim, ali ja sam radila studijske fotke sa Đuđom i sa Čeam i nisam imala nikakvih problema, tako da ovo mi je veliki, veliki favorit, oduševljena sam ovom stvarčicom i ako vam treba neki puder u prahu, probajte ovaj slobodno, jako, jako, jako je dobar. I mi sad imam na sebi trenutru. Sljedeća stvar, ovo ste očekivali da će biti u videu, ja sam sam mjesto pričala o ovome, u pitanju je moja lepotica Naked Heat paleta. I sad ona izgleda ovako, pretpostavljam da već znate. Moje omiljene boje su ova, ovo bi bila neka svetlo-naranđasta, ova, High Devil, ta mi je omiljena, ova pored nje, omiljena mi je ova, ovu volim i ovu volim. Ove ostale neke nisam probala, neke sam probala, ove svetle nisam probala, iskreno da budem. Toliko dobra paleta, toliko dobro pigmentovana, Naked, to jest Urban Decay je ovaj put prešao igricu i ja sam stvarno oduševljena. Mnogi mi kažu da je Huda još bolja. Ne znam, ja sam nekako vezana za ovu. Toliko mi je lepa, moje su boje i nekako, ne znam, baš sam se oduševila paletom, zaista. I ovo može, ja sam ovo kupila samo sebi za poklon, kao poklon za sve uspehe, ali ovo može da bude jako lep poklon nekome za novu godinu, nekome da koga vam je stalo, ako je zaljubljenik u šminku, jer ili ovo ili Hudina paleta će mu se sigurno dopasti, pogotovo ako prati sve nas i ako voli ove stvari, tako da ovo može da bude jako lep poklon za novu godinu. A što se tiče palete, paleta je fenomenalna, ću da uradim swatcheve i sve će vam biti jasno. Evo ovaj mi šimerastu boju, mislim samo pogledajte ovo, stvarno je fenomenalna, ja sad ne mogu da vam pokažem ovoj ruci jer ja imam alergiju. To nije kola i možda ćemo. Znači, jako, jako, jako dobra. I bolje sprečite nego lečite, tako da ću ja odmah ovo, jao bože, na što reče. Uglavnom, jako, jako dobra paleta, jako dobro pigmentovana i ovaj put je Urban Decay, znači ne može da se poredi ni sa jednom njihovom paletom. Ja imam Keca, probala sam dvojku, probala sam trojku, ova mi je najbolja. Koliko sam se ja klela u Keca, ali ova mi je... Ma, ne 10 puta bolje, 100.000 puta bolje. Znači, Naked Heat paleta, najjača paleta koju sam ja probala. A verujte mi, imam ih za Isus. Sljedeća stvar koju imam za vas bila bi Maybellinova olovka za obrve. Ovo je u pitanju Micro Pencil Brow Precise Maybelline New York Blonde. Ja nje nemam više, ona je totalno potrošena, da mogu da vam izvučem bilo šta. Ne mogu boju da vam izvučem. Evo, evo te, zanemarite ovo, molim vas. Izuzetno precizna olovka za obrve. Ovo je za plavuše. Znači, slična je kao moja Golden Rose koju sam ja koristila mjesecima, ali kod Golden Rose je problem što ja ne mogu više nigde da je nađem. Jedna sam tražila neku zamenu i našla ovu i jedini problem kod ove olovke je što je ona malo mekša i što se malo brže troši, to jest mnogo prosto se troši, ja potrošim za dve nedelje i to nikako nije cool, ali jako, jako, jako dobra olovka, dobra. Meni je ovo Marija moja koja me šminkala Stošić koristila još letos nešto i je meni ona negde ostalo u pamćenju, ali kao nikad nisam planirala da promeni Golden Rose. I išla sam na put, nisam mogla da nađem Golden Rose, bila sam fazom daj mi bilo koju. I nađem ovu, jedno sam je probala i stvarno, stvarno je super olovka. Ona ima neki pepeljasti ton, znači nije ovako topla kao što ja volim, ali izuzetno precizna i jako, jako, jako dobra olovka. Sljedeća stvar je maskara.
U pitanju je maskara za koju ste me ceo mesec pitali šta koristim i u pitanju je Paradise Ecstatic maskara od L'Oreal-a koja izgleda ovako. Ne znam da li što vidite, jako slična kao Better Than Sex. Jako dobra maskara, izuzetno dobra maskara, izgleda četkica ovako. Jedini problem sa ovom maskarom, to je ovaj ulaz gore jer je malo veći. Maskara koja pravi, izvlači trepavice, pravi volumen, da vam jako dobru dužinu. Jako, jako dobra maskara i stvarno sam se oduševila, bila sam u fazonu pred Rim kao ako mi se ne dopadne kupit ću ponovo Better Than Sex u Rimu i probala sam je i stvarno sam se oduševila, tako da topla preporuka za Paradise Ecstatic jer je jako dobra maskara i meni je ona stvarno u poslednje vreme fenomenalna. To su svih maskara koje sam probala u poslednje vreme, ona mi je najbolja. Imam dva karmina. Prvi karmin koji trenutno imam na usnama je Vicon u nijansi 15. Imate ovde, tako da ne moram da ga pokazujem. Mat, tečni karmin. Jako lep karmin, jako prijetan na usnama. Jako je tečni karmin, jako je mat, ali nije osjećaj onoliko suv koliko izgleda. Zubi mi izgledaju jako belo, inače ja imam bele zube, ali zubi mi izgledaju jako belo s njim. I da, jako mi se dopada karmin. Kupila mi ga Ivana u Rimu i donela mi ga je ovde i oduševila sam se. A drugi karmin je karmin za koji ste me apsolutno sve pitali u videu. Izaći će make-up tutorial za taj look za koji dan. U pitanju je Feral karmin u nijansi Lustof, kako god piše se Lustof, tako da ne znam kako se čita. Uglavnom, u pitanju je ova neka bordo cigla boja. Svi ste mi rekli da mi ovaj karmin fenomenalno stoji kad sam radila šminku sa Vated Hit paletom. Tako da, sam ubacila i njegov favorite jer sam ga stvarno stavljala puno ovaj mesec i imala sam ga za slavu za taj neki make-up look gde ste me svi, apsolutno svi pohvalili i hvala vam puno na lepim rečima. Tako da, eto, to je bio karmin koji sam nosila pored ovog crvenog u oktobru i u novembru. Jedna od poslednjih stvari vezano za šminku, u pitanju su trepavice Sofie Grijak i koje izgledaju ovako. Ja prvo želim mnogo da čestitam Sofiji. Sofija je moja drugarica i koleginica, draga, čestitam na trepavicama, izbacila liniju od 6. Kao imate style od 1 do 6, ja imam sve kod sebe, ali naravno, meni se najviše dopadaju ove najgušće i najveće, u pitanju su šestica. Fenomenalno su trepavice, za neki crni smoke, kao što vidite, ja sam ove prve koristila već više puta, 2 puta sam ih koristila i slobodno mogu da ih koristim još. Divne su, ja trenutno imam 4 na očima i 4 mi se sviđa jako, ali ove su mi kao najlepše od svih. Tako da, ostavit ću vam link dole, ove njihove stranice na Instagramu. Ne znam kako to kod Sofije ide oko naručivanja, stvarno nisam upućena, meni je ona poslala sve i oduševljena sam ovima. Ako volite velike guste, jake trepavice odavde do kamere, ove trepavice su fenomenalne i fenomenalne i nisu ni skupe. Mislim da su 1500 dinara, imate 1, 3, 4, 5, 2, 4, imate 5 komada, što izađe 300 dinara po trepavicama koliko koštuju jaurine, tako da uopšte nisu skupe, a jako su dobre i jako su kvalitetne. Prelazimo na modu. Prva stvar koju ste me isprozivali da ne izlazim kad kupim nešto, u pitanju su ove pantalone iz Zare. Ove ovako sa ovim. Ovo su kao pantalone trenerka. I mene je Ivana terala bukvalno da kupim. Ovo ja sam bila u fazonu, ne želim da kupim, ja to neću nositi. I ajde, ajde, to ti stoji dobro, ajde, kupim ja na kraj. Ljudi moji, kad sam ja počela to da nosim, ja se ne vadim iz ovoga, bukvalno me majka ona rođena mi je bila u fazonu, dobro ćeš treći dan da nosiš iste pantalone. Znači, toliko su dobre, toliko su udobne, toliko dobro stoje. Ja ne znam. Ja sam ih uzela S, pošto se one malo, kako da kažem, šire. Tako da, ako, na primjer, ja sam dole ili S, to jest ja sam dole M, ali sam sad uzela S. I sad, mislim, one su mi od početka bile dobre, tako da uzmite broj manje jer će se možda malo rastegliti, ali su predivne i obožavam ih. Sljedeća stvar iz koju još nisam izlazila bila bi moja Hollister trenerka i privatan život mene, da, zato što mene mrzi da se stvarno za stvari kad ne moram da izgledam dobro, da izgledam dobro, tako da u ovom sam išla u školu, kod frizera, šminkera, to je ne idem kod šminkera, šminkam se sama, kod frizera, kod tretmane i tako neke stvari, lekare i ostalo, tako da
to sam oblačila. Imam torbu kao favorit, u pitanju je Lovely Bags, ova crna torba. Da, ja imam malu torbu i ja sam bila u šoku, verujte mi. Ja nisam navikla na male torbe, iskreno da budem, tako da sam uzela ipak malu torbu, ali imam malo veću torbu. Imam jednu crvenu gore, ona je jako mala, nju ne može ništa da mi stane, ali je ona jako lepa. Uglavnom, ona izgleda ovako. Imate ovdje jednu pregradicu i ovdje imate veliku pregradu. Jako praktična torba, jako lepa torba. Ja sam se zalepila na nju zbog ovih zlatnih ovdje, jer vi znate da ja volim zlatnu boju. Tako da, eto, nju sam dobila i hvala puno Lovely Bags. I imate sad u tržnom centru Stadion, to znam da su tamo sam bili na eventu, da su došli. Tako da, ako vam se dopada torba, idite i pogledajte, jer stvarno su, nisu skupe torbe, mislim da tipa najviše idu do 50 evra, a stvarno su super, tipa u rangu zarenih torbi, tako da stvarno su super. I posljednja stvar za danas, jedna totalno random stvar, bio bi Lady Ave patch za menstrualne bolove. Izbacila sam ovo na Instagram story pre možda nekih mjeseci, nešto dana, i svi ste me pitali šta je to, kako se to koristi vamo tamo. Da vam sad objasnim jednom za svaki. Znači, ovo je flaster koji zalepite, imate ovdje sad sliku da vam ja sad to ne pokazujem, uglavnom zalepite na veš, na gaćice da tako kažem, nikako na kožu zato što možete dobijeti opekotine, i ovo samo u dodiru valjda sa, ne znam tačno kako, ali pravi temperaturu od 60, mislim dodiru sa kožom ili tako nešto, pravite temperaturu od 60 stepeni i grevam stomak, to je donji deo stomaka. Tako da, ja sam ovo isprobala, nisam znala da li će reagovati, mene nešto bola stomaka, ja ne volim da pijem lekove za to, i to mi izgleda ovako u obliku srca, mnogo je lepo. I može da grede 8 sati. I probala sam, jer ovo je naša domaća proizvodnja Ave brand i od mene imaju bukvalno svu podršku. I probala sam, isprobala sam i mogu da kažem da mi je stvarno pomoglo. Ovo mnogo lepo greje. Prvo mi je čudno, kao imam tu nešto na stomaku, ispod stomaka, ali onda se naviknete i stvarno je jedna super, super, super stvar. Totalno vam ne boli vas stomak više. Odvrati vam pažnju totalno od toga, tako da ovo imate u Liliju, to ste me pitali, imate u Liliju da kupite. Tako da, ako imate problema sa menstrualnim bolovima, ja ovo koristim i imate moju toplu, toplu, toplu preporuku. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da vam se dopalo, ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte. A mi se sutra vidimo sa novim videom, jer šta? Vlogmas. Ljubim vas puno i volim. Ćao! Muah!